Zdravo svima, dobrodošli u Svaštaru i evo naš posljednji put da snimamo nešto u ovoj kuhinji. Kao što vidite, neki elementi su već skinuti i ovi što nisu su ispražnjeni. Kuhinja se menja, treba dođe nova, a ja ću iskoristiti priliku da snimimo još jedan od brzih recepata. I znam, kuhinja je svinjac, ali bukvalno to je to. Koliko već sutra, sve će ovo biti rasklokeno i ovdje ulaze novi elementi i za par dana sve se dešava u nekom sasvim drugačijem prostoru. A sada, jaje. Spremamo picu, i to gotovo je picu iz Lidla, i to ne bilo koju, nego ono što se sprema za 5 minuta. Znači, da je praktično gotova pica, samo treba malo da se zapeče. Razbijemo jaje i lagano ga razmutimo. Razmažemo ga po pici sa donje strane, dok se ovdje greje masno. Naravno, možete zapečiti i na ulju, i na maslinovom ulju, i na puteru. Naravno, ulje vam obično ne bih preporučio. Maslinovo je u principu ok, puter je ok, svinjska vast je ok. I uzmemo picu i stavimo je na tiganj. Dodamo i ovaj ostatak jajeta. Ko ne voli jaja i ne jede jaja i ne želi jaje na pici, ne mora uopšte ovo da radi. Da li smo mogli samo da stavimo picu na zagrajeno ulje? Naravno. Da li bi to ispalo nekako drugačije, lošije? To ne bi, to je pica. Šta tu možeš da zabrljaš? Gotova pica koju treba malo da dopečeš. Možeš samo da je prepečeš ako se zaboraviš pa ne gledaš, ili tako? Ono što je bitno kod ove pice, to je da gledajte da je to pica koja se sprema 5 minuta. Sad ću vam pokažem. Evo vidite. 5 minuta oznaka. Bolje svjetlo, tako da je. Što vidite koji su 11, 12, 15, 8. U principu i one 7, 8 su ok. A znači ove 5, to znaš da su gotove. Dva komada koštaju 400-500 dinara. I veoma je ukusno. Ukolno se toliko i peče, koliko piše, 5 minuta, možda i manje, ovo je šporen sa gas i mnogo greje, tako da moram da vodim računa da ne pregori. U nekom trenutku ću s ovim da okrenem picu, da samo malo zapečem svrha. Evo, već se osjeća kako s donje strane gori. Znači, to je to, vreme za okretanje. U principu, sad čekaj jedno pola minuta i mislim sad već mogu da isključim porez jer ovo je sve vrelo. E kad ovako isključim, bukvalno držim, čekam dok ne prestane da tvrči. I to je to, onda mogu da skidam. Čistač za vazduh se buni, malo se zadimilo, otišao je u crveno, ali neće to dugo da traje. I evo ga, prestaje da tvrči. Hvatam s donje strane. Opa. Da, luda pica. E, sad morate odati računa da imate na umu, kada ovako spremate picu, ona dosta masti pokupi iz tiganja, tako da je masnija nego normalno, ali je zato i ukusna. Šta još preostaje? Pa, kečap. Kada ovo gledate, ispaću da jedem u Lidlu. Eto. Naravno, treba iseći picu na adekvatne komade, za to postoji uputstvo. Zavisi koliko ljudi jede. Standardno je ono na parčiće. O ovome sam pričao. 6 parčića. Inače, ovaj način spremanja pice je odličan, se sprema brzo. Nema grejanja rerne. Tiganj šporet se ukreje bukvalno za minut ili minut i po.
Tako da se brzo spremi, može odmah se jede, samo treba imati picu u frižideru. I to je to. Prijatno.